Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo tekstualni zadatak koji je vezan za deljivost. Ana je zamislila četvorocifreni broj, znači imamo neki broj koji se sastoji od nekih četiri cifara i Lana je tom broju obrisala cifru jedinica. Cifra jedinica to je ova posljednja cifra, znači obriše i onda ostane trocifreni broj. I sad kad ostane taj trocifreni broj, ona ga je pomnožila s ovom obrisanom cifrom, znači taj trocifreni broj je pomnožen s ovom obrisanom cifrom i dobio se broj 2020. Potrebno je da vidimo koji broj je Ana mogla da zamisli. Pa s obzirom da smo trocifreni broj množili sa jednom cifrom da bismo dobili 2020, potencijalne trocifrene brojeve koje smo mogli da dobijemo ćemo videti koji su, tako što 2020 probamo da podelimo nekim jednocifrenim brojem. Dakle, 2020 možete da podelite sa jedinicom. 2020 je takođe deljivi sa 2 zato što je to paran broj. A 2020 neće biti deljiv sa 3 jer po pravilu deljivosti sa 3 njegov zbir cifara je 4, pa onda ispada da nije deljivo sa 3, 2 plus 2 je 4, to nije deljivo sa 3, ali će biti deljiv sa 4, ovde možemo stavimo da nije deljiv. Zašto će biti deljiv sa 4? Pa po pravilu deljivosti kaže, ako je njegov dvocifreni završetak deljiv sa 4, onda je broj deljiv sa 4, dvocifreni završetak je 20, pa je deljivo sa 4. Takođe 2020 će biti deljivo sa 5, jer se završava sa nulom po pravilima deljivosti, znamo da je broj deljiv sa 5 kada se završava na 0 i na 5. Onda imamo 2020, da podelimo sa 6, nije deljiv sa 6 jer nije deljiv sa 3, pošto šestica je zapravo 3 puta 2. Ako je deljiv sa 6, mora bude deljiv i sa 3 i sa 2. 2020 nije deljiv ni sa 7, to može i da se proveri ovako peške. 2020 neće biti deljiv sa 8 i 2020 neće biti deljiv sa 9 jer nije deljiv sa 3. Znači jedine opcije koje imamo da ga delimo sa 1, dobije se taj isti broj 2020, ako ga podelimo sa 2 dobije se 1010, ako 2020 podelimo sa 4 dobije se 505, ako 2020 podelimo sa 5 dobije se 404. E sad, odbacit ćemo ove cifre kada delimo sa 1 i kada delimo sa 2, zato što nam je količnik četvorocifreni broj. Po tekstu zadatka moramo da imamo trocifrene brojeve, dakle ovaj broj mora da ima 3 cifre. Tako da odbacujemo jedinicu i dvojku i ostaju nam bukvalno samo četvorke i petice. I šta imamo od rešenja? Ovo nam je prvo rešenje. Znači prvo rešenje je da smo imali broj 5054, pa smo onda obrisali ovu četvorku i množili 505 sa tom četvorkom kojom smo obrisali i dobilo se da je to 2020. Ili smo imali broj 404, pa smo ga množili sa 5 i dobili smo da je to opet 2020. I jedina ponuđena rešenja koja, dakle, odgovaraju ovom uslovu zadatka jesu da se radilo o brojevima, dakle, 5054 i 4045. Znači, ovaj broj i ovaj broj su jedini brojevi koje je mogla da zamisli Ana, tako da kada im skinemo posljednju cifru i pomnožimo sa ovim trocifrenim ostatkom koji je ostao, da se dobije broj 2020. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!